Seminar i obuka su deo projekta Podstičemo žensko preduzetništvo u Srbiji koji finansira Centar za internacionalna privatna preduzeća iz Vašingtona. U Čačku će trodnevnu edukativnu radionicu proći 13 polaznica, među kojima su i studentkinje na smeru preduzetnički menadžment Fakulteta tehničkih nauka u Čačku. Očekujem pre svega da steknem neko veće znanje o ženskom preduzetništvu, kako to funkcioniše kod nas u zemlji i prevashodno u našem gradu. Nemam ideju čime bih mogla da se bavim, možda će se nešto promeniti dok ja završim fakultet. Očekujem da će mi nove preduzetnice, s obzirom da ćemo se susretati sa njima, dati ideju čime bih mogla da se bavim. Cilj seminara je, koji traje inače 3 dana, jeste da se ovladaju tim nekim osnovnim veštinama koje su bitne za postizanje uspeha u preduzetničkoj karijeri, pre svega veština postavljanja ciljeva i veština obezbeđivanja podrške za njihovu realizaciju, jer sami ništa na ovom svetu ne možemo da uradimo. Pored Čačka, projekat se realizuje i u Beogradu, Zaječaru, Valjevu i Subotici uz podršku lokalnih udruženja poslovnih žena, kao što je udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović u Čačku. Direktorka tog udruženja Gorana Tanasković kaže da u realizaciji projekta učestvuju 4 mentorska para koje čine početnice u biznisu ili one sa tek definisanim idejama i mentorke iskusne privrednice koje vode uspešna čačanska preduzeća. Moram da se pohvalim da jedan mentorski par imao toliko uspeha da je otvoreno jedno novo preduzeće. Takođe, ove godine imamo i novih mentorskih parova i ono što je novina, to je što želimo što više mladih da uključimo u projekat, jer smatramo da mladi treba da budu upoznati sa onim šta ih čeka ako reše da se bave preduzetničkim biznisom. Naime, posle završene škole, zaista decu trebamo da ohrabrimo, da krenu u sobstveni posao, da preuzmu inicijativu, odnosno svoje ideje da sprovedu delo. Projekat je od posebne važnosti za afirmaciju ženskog preduzetništva u Čačku i šansa za nove, ali i već iskusne preduzetnice da steknu nova znanja na putu do uspeha. Do toga nije jednostavno stići, ali je sigurno lakše uz savete i podršku stručnjaka. Pravilno definišite vaše ciljeve, zapišite ih, obezbedite podršku i nemojte da odustajete čak i kad odustanu većina od vas. Eto, to bi bio neki moto ovog seminara i nešto što mi razrađujemo kroz radionice veštine na ovom kursu. U Udruženju poslovnih žena Nadežda Petrović najavljuju mentorske susrete sa polaznicama iz Valjeva, jer je projekat prilika da se upoznaju i umreže i time doprinesu razvoju svojih biznis ideja. Udruženje poslovnih žena Srbije kroz različite aktivnosti već punih 16 godina doprinosi razvoju ženskog preduzetništva u Srbiji, a među njima su i mentorski programi.